Selam i pozdrav. Samo pozdrav od mene, eto. Danas ću da napravim krompiršu, ali ću staviti ispod sača. Znači, pripremljena je vatra, a ovdje sam uzela, nasijala brašna, krompir sam donijela da napravim krompiraču. Sad ću metiti malo soli. Evo, neću puno. Evo, vodu sam nasula da zakuvam. Ću morat opet, ovdje je most tu, moram zakuhati. 2 juke. Ja, Pa vam se napravila pita. jest. Velika. Jer tersija je ono velika, pa radi nje moram malo više stavljati brašna. Ja ne volim veliku, da je debele mi juke. Neko voli, ja ne volim. Nisam pravila, ko me zna kako ja spremam to. Ovo brašno odmah moraš i nakuhati juku, znači ne mereš ostaviti da nakuhaš, onda se dobro ne razvija. Moram odmah nakuhati. Juka. Ja, juku, a sad ćete vidjeti kako je to. Evo vidiš, evo, ne ništa, to je ta juka. Evo. Sad ću ja nju raspoloviti na 2 dijela. Pita. Jest. I onda ću pokriti salavetu. Ćemo gul krompir, jer tam ima žora. Jer pošto ću pitu ispod sača praviti, nisam mi ni krompirače pravila do sad ispod sača. Jesam ovako pravim, ali nisam pravila na ovoj noći. Sad ću ovo napraviti. Da bude vruća, kupusa ću isto donijet. Da, pripremljena. Evo, jer juke nisu neke juke goleme, male su. Tako i ovo. Pokrit ću čašafom. Oprat ću ruke i sad ću navući krompir. Njima kad dođe više se sprema hrana ovako. Nego ljeti moraš puno obaveza. I onda kad uđemo, jedno rodi nešto, jedno tako svi rodimo da to se urodi. Evo sad krompir gult.
Prvo sam izabirala krompir, malo ovi nije imao i sitnog. Ovo sam uzela ovo da mi je lakše ga nasjecati. Prošlo sve kroz krompir. Tako ti kad ne prašiš krompir, on mora sve biti. Sve mu fali. Samo đubre štalsku natorim, to i to. Pa koliko bude krompira, mora biti nama. Ako bude više, mora se i prodati. Ako ne bude, onda... Je. Evo, Tam on ne moraš puno da ostaje. evo. Ali 36, ovaj 45 visija je ona velika. Jer Ja. od sača vidit ćeš kako ću napraviti. Ja moram to sve opet ispod sača. Otići će neko prije, samo da zagrije od sač i dole stavi drvo. Mogu i ja. Da brže se ispeče, da ne čekao se jer napolju je već rok. Navata da malo i od razgovori da bude vrelo. Stavi samo prestanu tu zažao. Ja. A dole stavi to ono, pomaknuti. Nek- Nakon šove. Ja, Da dok da se se... zagrije Ja. i da brže se ispeče. Moj onda bravo tam malo snimak ne dođe. Što mu fali. Odvajati na meća. Odvajati. Dok ću ovo pripremiti, samo dok ovo pripremim. Pa ja. Evo sam ostavila ovdje ako bude ono da nije imao, vidiš. Baš samo gulova. Lijepo. Jo, sonijem, pa nešto mi ne bude. I ona učasno užom da gulovim, pa mi je sve jedno.
Lijep je krompir, žuti, agrio. Suh je, lijep je i za pite i za sve. Samo što nije rodio tako baš. Više imao sitna, ne krupna, ali dobra je. Koga si ti Jasmina pit praviti? Šta ti smeta? Veća od tersija je, pa te strah. Ima bravota. Da je manja od tersija, ti bi napravila. Neki mene lijepa ovako. Treba malo veću, juku, malo nije ova. Manju, malo veću juku i moraš da ste ili napala. Nije da je velika veću. Neke lijepe, meni ovako. I tako je tebi lijepo. Ja. Dobro si. Ako jedna malo veća šećernica je, tako se sako juka i to je to. To je brzo se, sad će to se pripremiti. One dok odmeknu i ovo ću. Poslije moram naći tersiju. To je to. Još samo krompir, ništa neću, ništa mis, samo krompirača, baš krompir, samo. Samo luka ću crvenog, osjeći sebi pola glavice, dovoljno je. I to je to. Ovi je stvarno dobar nož, oštar. Ima oni tanji, ovi bolji. Još dvije i oguljeno, pripremljeno je. Samo ću još luka oguliti, sad ću staviti za oči. Kad bi cjeca, me bi trebalo da ovo da te krompir. Pa dobro, sam ispraksala onako kako sam pitala pravo. Ti dobro je što je iznoš spremat. Pa ja, to je dobro. Neko ne iće. Da sprema. Ti se opet trudiš da nam pomogneš i svašta hoćeš. I ti, brat, rodite oba dvoje. Svi, postoje četvero. Sad sam rekla, ko nas zna, da svi rodimo. Mislim, oni rodi na poslu, a kad uđu kući,
opet pomognu. Što god mogu pomognu. Sad je da on kratak i ne mereš ni urodit. Dođu s posla, već je im rok. Ja. Dok je ljetni period, onda rodimo dok se vidi. Bude nekad i naoporno, ali eto šta ćeš. Takav je život. Brate namiruje konje. I ovce. I sipa vodu. Baba predmno pretežno kad uđe iz posla iđe u štalu namjeruje, ja odim pomuzem krave i to je to. I onda spremamo večeru. Nekad jo, nekad ti. Kako kad. Jel da? I ja. Sad ću puno luka. Znači ovako. Odluka je muka. Da. Odluka je muka. Njega je inače i kad onda baš i bude ima ono ljubičasti je, samo što je sitniji. Nije ko prošle godine je bio krupniji milk, a jest i truhlo. Ove godine ne truhne, a nije krupan. Ovo je imao neko varca. Paprika ima još i uz plasteniku, još ga nisam ni očistila plastenik. Pripremila ga za... Ali pripremit ću, rekao. Jedno, 2-3 kaškice ću staviti. Vegete. Ja. Jednu kaškicu bibera. Moram ispast onu napločicu, ako spane gotovo je. A ruke mi baš nisu za... Inače začas ispane mi razbije. Julja. Pripremim sve. Ja. To je to. I kaškicu soli još ću staviti. I onda ću obrisat. Evo. Kaškica soli. To je to. Sad ćemo sačekati da malo Ostoji juka. postoji juka. Ja. Evo sada jednu juku da razvijem. Možda neko drugačiji kaže, ali evo tako. Evo se suđa sabere. Evo sam donijela brašna, možda će mi još šta trebat. Neki imam. Ja uzmem vreću, pa tako dok potrošim, onda sve nasim kako meni trebalo, tako donesem u kuću.
stavili neke vruća, pita nas se jede. Ili može ova tamo, ti si nas još stala, jesi? Ja, ima baba tamo, pa sam i ja išla. Onda u opaticu i... Pripremi samo da more, jer ono kad je vruće, ono se brzo zagrije. To sad bude, ne ima šta čekat. Pita se rekao ti biti keks. Jest. Dobra će biti jer ispod sača, inače što god napraviš, to je dobro. Velika tepsija, da nije velika tepsija, nekad i to skuhala, volim ja. Pa da imao za mlijeka samo. Što i nećete ni zašto drugo. Ko brata. Ne, ti jediš kvasovnu ovakvu pitu i to. Ovo slabo. Prohu. Lijepa prohu i kiselo mlijeko isto. Slatku. Ja, i posoli sve i kiselo mlijeko. Sad bi ja to mogla jest. Mogla bi. Ne mogu ti skuha sad baš treba. Ima brata će me Nemam skuha na brzinu. Pošto moram da pita se, on mora unići u kuću. I sam je čitao da on je čovjek napolju, da nešto se rodi. Ide on kratak, sad prođe. Ja ovako, svaki put. Pita ko pita. Jest. Burek ko burek. A samo ovo jako I pita. čačaf je od njega odmo, Kampirač. svaki put je od njega isprljom, jel? Polijem ga uljem, nemam pojma. Evo telsija. Spasača. I evo ću nulu. Ja bi tada cijelu znamo tu razvija pitu radi to. Ko? Evo. Ti? Mhm. To ne treba, evo. Sad ću samo zalijepimo. Šta neće biti. Ići. Da već malo bio, malo još juku. Da je veći stol, ali nije Ja tamo. ne merem na ovijem stolio, razvio mi. Moram uvijek tako. Evo to je stol samo za početnike. Nisam ja početnik pa moram tako. A to ti kažeš za sebe, ja? Pa nije za početnike, mora biti za mlade i za starije malo koji su. Ja nisam početnik. Ako je sport, to. Evo mi ovo, to je to. Juka. Jest. Imam dok sam. Tako. Četiri moraju biti, oni zato ja ličem da ne mere. Da ja početak ko juka. Četiri, ovako moraš ovoga da napraviš. A da je veći ston 3, onda veći ovi. Pošto je on ovako, nema gore. Pošto ja nemam kad. Imam posla. A imam ja napolju, oni sto, što sam iznijela. Ali kad je lijepo vrijeme, i tam napolju napravi, sve jedno.
Luka stvarno nije... Proces pravilne pite. Jest. Evo, pola. Koji ne zna, mora se nauči pravi pitu. Jest. To si dobro rekla. Nije teško, samo brašno i solo i mlaka voda. Jest. Ja ništa ja ne poljavam. Samo onako. Ja ulje mi ne poljavam. Samo kad budem da stavim u tepsiju, onda. Pit. Jest. Ono bi moglo možda i biti. Ja. Ali Daj ovdje manje moram tepsije. baš gledat. Brzo se suši, već je vatra naložena. Brzo se suši. Od vegete i zeleno nešto. Pečun. Nema. Evo, pita. Ja, tu jedna sad Pita te Sad ću gotova, ne. mora se jesti. ja sve se speče. Pa dobro. Ne mora se da se speče. Mora samo staja. Ma ja bi nju natroja, ali neću. Onda mi neće moći možda biti. Vidite. Mogla sam tačno još da sam malo, Ja, pite, gotova. još malo. Moraš im pokaza, isjeci pokazak se, nego vidi. Sad će nju poslije Evo druga, Juka. Vidiš ti, ja mama napravi sad sad pit. Od vegete, nisam prvo ruku da je gotovo. Pošto ću pitu i opejku. Eto ja pita, Od vegete. nije truje. Pešun, ja. Ništa, brate, morat ćemo ja i ti njivu. Posija mrkve, poslije u nas ne iće i pešuna i svega, ja ti pravimo veget, proizvodnja vegete. Ima vegete, evo sam napravila. Že sam ostaviti čašac, sad moram. Pa ima vegete, ja. Šta ne treba se dotko. Ovo je manja juka. Ta male Nisam ja to zauzete cije. mjerila da budu iste, nema veze. Ta mame zauzete tepsije. No, ja. Ja. Meni je bitno samo da se ona ispeče lijepo. I to je to. Eto, brate, čim se ispeče, onda moraš jesti. Imam ja čim dođem pene suđe. Samo da nas doperi ga ne bude. Čim dođe. Čim. Ja. Čim doletiš. Stavim pitu i odmah perem suđe. Da ne bi zaboravila. Pita, ko pita? Ja, da ne bi zaboravila opra suđe. Ću onda donijeti kupusa. Aj, tvoje će osej. Jest, tvoju ću ćozu, baš što ti voliš. Nju ću i ponijet dole. Nemaš utekta Nirića. A? Nemaš utekta Nirića. To imalo dole, hoćeš da i njega iznesi. U njega ćeš narezati kupus. Da narežem kupus u njega. Prvo I žuta šetice. Nirić i žuta. Dobro, kako ti kažeš. Sad pult. Jeste.
to ne veće puno ulja i opet čaša sam svaki put. Ja njega isprljam. Svaki put. Ovo nije nikako. Nisam raspolovljava da su mi iste ilike, već sam onako na pamet, onako. Prije sam joj razvijala i pite slatke pravila. Posporo je, ali je bolje okusnije ova pita kad se napravi baklava od domaće u ovo, kao nije. Sad tu slabo ko da pravi. Ne pravi ni ovo. Meni nije teško, meni je lijepo. Tebi je lijepo, ja? Mhm. Tebi jeste, kako je meni? Lijepo. Odnosno sam trebala, ali što moram čašaf još povući, no on ga radi, da mi ne bude debela juka. Ja nadal dijelamo. Da ide napol onu, napol ovu. Jeste. Evo pite. Jeste. Pite. Škrto baš, ja. Da se razvode zagledao. Jeste. Pita. Baš. Ono je bolje ako je da je ono imaš, mislim, veći prostor da spremaš, ali ono ima. Moram ovako. I ne bi ja sam naučila inače na stol, da pravim pitu. Ne spremam i to. Kad sam bila i u mami na stolu, samo i danas dajem tako kako sam i došla ovdje. Ću to morat osjeći puno. Možda će biti, pa zato neću da. Tu sam morala odlasku. Mada je tu meni ko naopako. Kada buvaš ti zna. Jest. Što ću da juke osjeći puno. Mora se napravi pita masovnica. Juke. Svaku. Treba ne bacati tijest. Neću baciti, ali ostavit ću. Ja ne bacam inače, oni inako.
Eto ga. Ako to pita nakon pira često. Sad ćemo pa utuljem. I to je to. Pa se malo... Samo čuljem pa Eto ga, pite. Evo mi pite. 4 protesti. Evo. Evo Evo vam ovako. pita kako izgleda. Jest. Vidjet ćete i kad se ispeče. Evo. Žora. Da. Sada Jasmina snima malo. A ja spremam. Mama joj sprema pite. Ima malo tako od... Ima džijama. Ima da go... Ima žora, jel te more biti začasak? Ja. To sad ti metni ozgu. Ide malo metni. Evo priprema brata kahu. Ovo je moj kanal. Evo pite. Evo pita, vidiš kako je rumenila. Pita u zelena To žita. je, evo, on kako loži sač. Evo. To je to. Evo pita gotova. Evo vidite. Desilo. Prikazala. Ja, evo kups. Evo ovako. Pita. Gotova. Što sam ja ispekla. Jesi ti naložila vatru, no ja tu šta? Baba ispekla, ja sam išla na vatru. Pita. Sad ću ja izvadit pitu, pa ću onda nasjecat malo kupusa. Čašu zahlad, rosola stavit. Izgled je prelijep. A i pita je, boga mi, dobra. Evo. Čekajte. Evo. Evo pite. Nema da vas sam ne ispiju. Ako se ostane išći levo do ušte, evo pita ima. Nećemo ni mi sve baš pojesti. Je 4 zvoje tevsija, pa vam polemajte i tevsija stvarno. Vidite kako pita izgleda. Evo sad će nam nasjeć kupusa. Jasminni čose. Kupus je isto dobar, stvarno biti. Evo, žuti se. Pravo vi žutujući. Evo. Da naspijem Rosola. rosola, vidi, i dobar rosol. Evo. Kupusa ću još nasjeći. Vidiš kakav je kupus dobar. Vidiš? Evo. Stvarno je sve dobro. Evo. Pita. Ovo je nama za... Ovo je Evo pita. vidiš, dobar Ovo je je rosol. kupus. Stvarno. Ovo je rosol. Eto. Dobar je rosol, pita, evo vidite. Evo pita. Evo kups. Pita, evo, pečena je, velika je tensija. Pretplatite se, komentarišite na seoski život. Šerujte. Lajkujte. Lajkujte, preplatite na naš kanal Seoski život. Jest. Komentaršite, šerujte i vidimo se sljedećem videu. I sve pozdrav koje me znaju. Sve pozdrav za sve. I komentarišite, lajkujte, preplatite se. Vas Seoski život. ništa ne košta, Pozdrav nama za puno sve. znači. Ko nas i gledao i ne gledao. I ko nas zna i ko nas ne zna. Jest. Ćao.